Kako se nezvanično saznaje, Milena Kačavenda mogla bi da ode na mini facelifting. Inače, Milena Kačavenda je i poznata po tome da drži do sebe, da je izuzetno njegovana, pa tako komentari su po društvenim mrežama da će možda Kačavenda uskoro da ode i na remont. Prije ulaska u Elitu 8, pretpostavlja se da će ona ući jer drugačije, kažu neki, ne treba, s obzirom da je postigla ogromnu popularnost u Eliti 7, tako da je očekujemo i u Eliti 8, da li sa novim faceliftingom ili ne, svejedno je. Mnogi očekuju Milenu Kačavendu u Eliti 8 i nadajmo se da će to tako i da bude. Milena Kačavenda je neko ko zaista drži do sebe i apsolutno javnost komentariše kako je prelijepa i da se odlično drži i da imaju samo riječi pohvale na račun njenog izgleda. Komentari po društvenim mrežama su da se neko javio pa prokomentarisao da će Kačavenda ići na mini facelifting, da će raditi neke korekcije na sebi, da li će to zaista da radi, to ćemo da saznamo koliko bude nekih zvaničnih informacija vezano za to, ali nema sumnje da Milena Kačavenda i tekako drži do sebe, ako bude nešto radila na sebi, to će biti minimalno, ali jako kvalitetno i dobro, s obzirom da žena zaista prelijepo izgleda i drži do sebe. Da li će Kačavenda ući u Elitu 8 ili neće, i to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i propratimo.